šta nam je zajedničko? Naše pismo kojim pišemo, zemlja iz koje potičemo, iz koje najbolje dobijamo, istorija koju s vama delimo i tradicija koju pažljivo čuvamo. Stotine ljudi i stotine ćudi koje za sto okupimo i kad se u oči pogledamo, pivo kojim u vaše ime nazdravim, zajedničko je zaječarsko. Ja sam uvek za...